Mnogo, mnogo. Više da, i inovativnost, da. Originalnost svakako. Pa, ajde da krenemo, ne znam, meni američka scena odmah pada na pamet. Ma, mislim, to je i naša scena. Imamo kao neke teme koje vrtimo 100 godina, znaš, kao ljubav, znaš. Šta imamo? Kurve, kola, droga, bla, bla, bla. I uvek da pare. I uvek, znaš, posle godinama, znaš, kao iste teme, uvek se pojavi neko novi koji ima to nešto, znaš. Taj neki X faktor, kako bi ga nazvali, šta god. Znači, ili inovativan pristup, ili, dobro, to je to, kreativan pristup, tako da, ovaj, kad imaš teme koje su već prošle kod publike, oni se poisto većuju sa tim kurvama i parama, znaš, kao, samo je dovoljno da imaš to nešto, da ih kupiš. Tako da, dosta bitno. Mislim, ja se trudim da uvek budem kreativan i sa temama, da promenim te pare i kurve, ali kao, ovaj, ali eto, bitno je. A koliko je bitno izlaziti iz okvira? Ne, to da, dosta sad ja razmišljam o američkoj sceni, ali kod nas nije toliko bitno. Zato što naši ljudi nisu naslušani muzike i onda kad vide, wow, ne znam šta se pojavilo u 2010. Ja mislim da su prvi put čuli za reggaeton ili ne znam za nešto, znaš, što je toliko godinama, znaš, se zna za to u inostranstvu. Ti si kao tako inovativan, znaš. Tako da kod nas nije mnogo bitno. Izađeš malo iz šablona, dobro, uvek. Ja gledam da ja izađem iz šablona. Da, to da. A kako publika reaguje na tu inovativnost? Neko kaže prodao si ono staro, a neko su kao oduševljeni oko novo. Kako ti deluje da reaguje publika na to izlaženje toga? Pa da, mislim baš upravo to što si rekla, kao prodao se, da. Zato što nisu navikli, nekako, okej. Okay. Ti si takav i ne menjaj se, zato te slušam, znaš. I zato ne smiješ da eksperimentišeš i nešto. Ali dobro, uvek imaš publiku, hvala Bogu, koja prihvata sve što je, pogotovo što je to uglavnom dobro. Evo, sad mi padaju neki ljudi na pamet koji su promenili svoj žanr, ne bukvalno, ali eto, ubacili neke elemente i to i dalje šljaka, znaš, ima publiku. Što i valja, ja mislim da tako treba.